da vas pozdravim vezano za vaskršnji praznik, da poželim svima srećan Uskrs, to jest Vaskrs, i mi povodom toga smo u Centru za razvoj romske zajednice organizovali radionicu za roditelje i decu. Radionica je povodom projekta Inicijativa za rani razvoj dece i podršku ranom razvoju dece iz romske zajednice i zajedno sa decom od 3 do 5 godina sprovodimo aktivnost. Vezano za to, za te aktivnosti i za taj projekat koji ćemo raditi naredne 2 godine, u našim prostorijama, u organizaciji, sprovodit će se 2 puta nedeljno radionice za decu i za roditelje i posete u naseljima. Povodom toga smo se i povezali vezano za jedan od praznika i organizovali radionicu. Imaće izložbu i na kraju će svoje radove poneti kući. Znači, farbat ćemo jaja, radimo ukrase za korpice i tako, i veoma je lepa atmosfera dok smo danas radili. I imali smo 2 radionice, od 12 do 2 i od 2 do 4 za roditelji i decu. Sa nama radi i budući vaspitač koji je student i facilitator na projektu Snažni od početka. Evo, ja sam Boris Milićević, student, 3. godina, završna godina, i pa ovo je u principu isto kao i sa svakom drugom decom kad radim. Ja nemam mnogo iskustva u radu, ali eto, imao sam dosta prakse u školi, tako da ovo izgleda poprilično kao i u školi. Tu su i roditelji prisutni, to je ipak jedan korak više. Pa da, da, roditelji su prisutni, ali oni su, kada dođu ovde da rade, oni su isti kao deca. Bukvalno se isto radaju i iste stvari ih interesuju. Čak su možda u nekim trenucima imaju i više entuzijazma nego deca.